Izložbom kostima završen je projekat Balet i mod. Pod mentorstvom diplomirane kostimografkinje Aline Linjkove, polaznici radionice primenjene umetnosti Modni atelje kostim savremenog baleta su samostalno kreirale odevne komade inspirisane baletom. Ovde su polaznici koji još uvek pripremaju našu izložbu. Radili smo kostime koji su nosivi u savremenim uslovima, a inspirisani baletom. U projektu nam je pomogla i škola baleta Aplauz, mnogo im hvala na tome. Na samom otvaranju bila je balerina koja je izvela, odnosno dve balerine koje su izvele baletsku tačku, tako da smo nekako protekla tri meseca malo i edukovali i polaznice i sugrađane o tome šta je balet, istorija baleta, slušali smo balet, gledali baletske predstave i ovde konkretno radili na izradi tih kostima. Modni atelje bio je mesto okupljanja polaznica koje su savladale sve korake pri izradi kostima, od skiciranja, uzimanja mera, krojenja, šivenja, stilizovanja, fotografisanja i pripreme izložbe. Ovde smo se našli nekako ljudi iz svih različitih zanimanja, uzrasta, svih različitih profila i krenuli zajedno da pravimo i da crtamo i da stvaramo. I posle ćete moći da vidite i sve radove koje smo napravili, nadamo se da vam se sviđaju. A ovo je bilo jedno mnogo lepo iskustvo koje bismo voljeli da ponovimo i sledeće godine. Moj zadatak, isto kao i devojke, da šijemo modele, da ih prvo iskreiramo, ali i na kostimograf je odabrala koje ćemo modele od naših mnogobrojnih crteža da uzmemo. Eto, to je bilo jednostavno zanimljivo, a ja inače volim da šijem, volim da slikam, volim da kreiram i bilo mi je zanimljivo da radim sa njima. Veliku zahvalnost duguju balerini Sandri Luković iz Baletske škole Aplauz, koja je prenela polaznicima osnove baleta, i Sunčici Ivković-Bakić, prošlogodišnjoj polaznici modnog ateljeja, koja je nesebično podelila svoje znanje iz krojenja i šivenja.